Sezona na otvorenom za atletičare počela je u maju. Članovi kluba iz Kraljeva su od tada zabeležili dobre rezultate, o čemu smo govorili sa jednim od trenera u atletskom klubu, Anom Savić. Otvorili smo sezonu 14. i 15. maja kvalifikacijama Kupa Centralne Srbije, gde smo muška ekipa osvojila prvo mesto, a ženska treće mesto. 14 dana posle toga smo imali finale Kupa Srbije, gde je muška ekipa osvojila četvrto mesto i to je posle dugo niza godina ostvarila bitan i značajan rezultat. Prošlog vikenda u Sremskoj Mitrovici održano je prvenstvo Srbije za mlađe juniore, gde smo uzeli dve medalje. Filip Radojević je bio drugi u disciplini troskok sa novim ličnim rekordom i treći u disciplini skoku vis. Pored njega, dobar plasman je ostvario Vladimir Prole, koji je bio peti u trci na 100 metara i šesti u trci na 200 metara. Pomenuti Filip Radović atletiku trenira već nekoliko godina, ali je ostvario ove godine više rezultata vrednih pažnje. Razgovarali smo i sa njim o tome kako je počeo da trenira, koje su mu omiljene discipline, ali i o tome da li planira da se atletikom ozbiljnije bavi u budućnosti. Treniram 3 godine, od 7. razreda sam počeo. Kada sam otišao na školsko takmičenje, tada sam zavoleo atletiku i počeo da treniram. Disciplina mi je skok u vis i skok u dalj. I to mi se sviđa i dobar sam u tome. Hoće se zadržiš na te dve discipline ili planiraš možda još neku da uključiš i koja ti bolje ide? Pa bolje mi ide skok u vis i ne planiram ništa drugo. Pa treniram 5 puta nedeljno, odlično je, sve uslovi su dobri, to je to, trener je dobar i sve. Popularnost atletike u poslednjih nekoliko godina u našem gradu raste, a naravno zahvaljujući velelepnom stadionu koji je zasigurno jedan od najboljih u zemlji. Neki novi klinci i budući atletičari sada imaju idealne uslove da sutra budu među najuspešnijima u Srbiji. Interesovanje je malo veće nego što je bilo. Školica sporta Atletskog kluba Kraljeva uveliko radi i tu je primetno da se povećao broj dece. Koliko ih ima otprilike? Pa u grupi starijoj ima oko aktivnih 30 atletičara koje i većina i takmiči, a u mlađoj grupi kod kolege ima oko 30 klinaca koji trenira. Polovinom jula aktivne takmičare Atletskog kluba Kraljevo očekuje poslednje prvenstvo i to za starije juniore, gde se mogu očekivati i ostvariti još bolje rezultati i osvojiti više medalja.